jedinica. Da, nažalost. Jedinica. Na veliku moju žalost. Ali divno je kod vas koji ste jedinci, a ja u kući imam jednu jedinicu, koliko ste vi valjda upravo zato što ste uskraćeni za tu toplinu brata ili sestre, druželjubivi, koliko spremni drugim ljudima da date upravo, te topline. Upravo. Nas često vide kao neke sebične, ne. Kao jedinac, pa kao jednako to je neko. Nije tačno. Ali zapravo je sasvim suprotno. Ja sam bila ta jedinica koja je jedinica u familiji, koju su ovako svi ovako držali ono kao malo vode na dlanu. To dobiješ 20 hladnje, dobiješ 20 nekih poktika. Dobro, to je sve tako, sve ima za tebe, sve ima, nemaš razloga da ti nekome nešto uzmeš, da ti trčiš, da stigneš prvi. Ti čekaš da svi drugi prođu, pa dobro, ima za sve, bit će sve u redu. Uopšte nikada nije bio taj pritisak da ti ne za nešto moraš da se jako boriš da bi nešto dobio, sve je tvoje. Jeste. I eto, to je recimo apropo i kažu psiholozi da